Gde ste bre drugari, nije mi bilo 3 nedelje, ali zato sad idemo puno para. Razlog što me nije bilo je jako jednostavan, a on glasi: mrzelo me i nije mi se dalo da palim kameru, tako da mi je trebalo neko vreme se iskuliram i sada idemo opet jako. Idemo odmah. Krađe je, pored prostitucije, jedna od najstarijih zanata, kao i tehnologija, krađe je vekovima napredovala. Danas ćemo malo o toj nekoj modernoj krađi. Krađi za koju niste ni svesni dok vam ne stigne vaš telefonski račun. Pa da posle ne bi bilo: joj, kuku ocu, kuku majci. Kazat ćemo kako je krađi reč. Ajde stavno na sledeće sekundi klip, ajmo polako. U jednom autobusu sam čuo jednog starijeg čoveka koji kaže ovako: Sine, kako znaš da je stanje u društvu katastrofalno? Pa, ne znam Tiko. A kad ti se, sine, vračare pojavljuju na svim TV kanalima, onda znaj da je kraj. I to jeste tako, nažalost. TV kanali su nam prosto prepuni babavangi koje sve vide preko telefonskog kabla. Ljudi lakoverni u haotičnom stanju zbog situacije u kojoj žive, naravno zovu samo ono po principu daj šta daš. Popričaju malo sa njima par minuta, naravno prvo čekamo da se jave i onda kada se jave naprave nam telefonski račun za koji mi još ne znamo dok ne stigne prvo u mesecu. Ljudska glupost je beskrajna. Idemo ljudi, još samo par minuta da vidimo ko će licitirati najmanju cifru. Idemo, samo šaljite poruke, znači najmanju cifru tražimo. U poslednje vreme često možemo čuti tako nešto sa naših TV ekrana. Današnja nagrada stan u Beogradu, ali to nije sve. Uz to ide i automobil A klase, uz to ide i crnkinja koja će ti ladi leđa. Kako da ne? Ljudi siroti licitiraju, šalju poruke kao pomahnitali. Čuno je da će i njih Bog da pogleda u ovom nesrećnom vremenu. Ali ne, naravno, brzo dolazi razočarenje. Ne samo što im je telefonski račun abnormalan, već saznaju ubrzo da postoji jedan čika koji ima softver koji izlicitira najmanju cifru i onda se posle plate lažni dobitnici koji sve to lepo snime i prikažu na TV ekranima kako je neko tamo dobio taj auto. Ma mrš bre! Idemo bato, pusti taj radio, ajmo, narodno veselje, opa bato, idemo. Stanje ekstaze prouzrokovano džiberskim ulikanjem sa vaše radio stanice. Pozivno se čuje glas voditeljke koja kaže: pošaljite poruku na taj broj, čućete vašu muzičku želju. Vi naravno želite da ispadete baje i naručujete pesmu samo za društvo u ćošku, bato. Šta se dešava? Oni se oduševljavaju tom pesmom, ali onako hoćete da ispadete baja, pa ono naručite još jednu. Idemo, bato, šalji poruke. Ide veselje, vidite se tako, veselite se tim društvom tamo u ćošku, ide i prekida ga telefonska poruka, to jest SMS poruka od vašeg telefonskog operatera koji vam kaže da je vaš račun posle samo 2 želje uvećan za 2000 dinara ili ti 20 eura. I onda nastaje ono pravo. Ma mrš bre! Kud se bre rođeče ne seti YouTube-a, tamo su ti bar pesme besplatne. Šta da vam kažem? Ko se ovakvih krađa setio, svaka mu čast. Ladno 3 načina kako da se obogati na sirotinju, kao da nam nisu dovoljno ostala stranja. Ništa ljudi, to je to, ja bih za kraj da pozdravim sledeće ljude. Rašo Milanović, čovjek koji radi sve moje sličice, veliki pozdrav tebe brate, i link njegove Facebook stranice je dole u opisu. Ermin Dedić, čovjek koji šeruje sve moje klipove na svim mogućim svojim stranicama i veliko hvala tebi brate za to, pozdrav. Uz njih naravno sve vlogere, stara garda, znaju oni ko su, prepoznaće se sami, pozdrav za vas. To bi bilo to, drugari. Poruka za kraj, ne nasedajte na provokacije, ispadnite šmeker. Pozdrav, do sledećeg gledanja.